Ja ne znam da sviram. Serbonika. Znam samo malo. Moj muž isto ne zna da svira. Ali moja sestra odlično zna da svira. Klavir. Ovo je klavir. Ja u stvari najviše volim da pevam. Pevam obično kada se tuširam. Svi ljudi pevaju kada se tuširaju. U stvari, verovatno ne svi, ali mnogi ljudi pevaju kada se tuširaju. Da li ti pevaš kada se tuširaš? Ja znam da čitam note, ali ne znam baš dobro. Znam malo da čitam note. Znaš li ti da čitaš note? Moj muž ne zna da čita note, ali moja sestra odlično zna da čita note, zato što je ona profesorka klavira. Ovo je moj kutak za odmor. Ovde čitam knjige. Volim da čitam. Uveče obično čitam. Često čitam mom sinu. Nekad čitamo, a nekad zajedno gledamo crtani. Ovo je naš televizor i ovde gledamo film ili seriju ili crtani film ako gleda moj sin. Ovo su Viktorove igračke. Viktor voli da se igra. Ovo su Lego kocke. Viktor voli da sklapa. Igračke od Lego kocki. Ovo je Viktorova omiljena plišana igračka. Veliki lav. Ja baš ne volim da se igram puno igračkama. Ne volim da sklapam igračke od Lego kocki. Ali Viktor voli i srećom Viktorov tata voli da sklapa stvari od Lego kocki. Tako se Viktor i tata igraju Lego kockama, avionima, a ja volim da čitam. Viktor i ja zajedno čitamo, a Viktor i tata se igraju Lego kockama i sklapaju različite igračke od Lego kocki. A ovo su slike moje mame. Moja mama je slikar i ona slika. Ona slika umetničke slike. A ovo je naša kuhinja i tamo kuvamo. Ja ne volim da kuvam. U stvari, nemam vremena da kuvam. Ali zato moj muž voli da kuva. Ja ne volim baš da kuvam, ali zato srećom on voli da kuva. Serbonika.